kažem, gospodin Lešak je tu saslušao, ja sam izdao svoje mišljenje, da će saslušati druge, pa da će da kaže šta misli. Je li bilo detalja? Iako da kažem, gospodin Lešak je rekao da on se ne želi miješati u implementaciju izbornih rezultata, ko će činiti koju koaliciju, i više je to bilo informativno što sam ja sa njim razgovarao. Gospodin Tiče, bilo naznaka, šta je mrkva, šta je to što je uobičajeno, ne znam ti, u radu Evropske unije, on su to primjenjivali tamo. Da su pitane neke zemlje. Tako da, to su vize i nešto slično.